Uzvisivat ću te, Bože, care moj, i tvoje ime blagosiljati, zauvek i doveka. Svakog dana ću te blagosiljati i tvoje ime hvaliti, zauvek i doveka. Velik je Gospod i hvale predostojan, neistraživa je veličina njegova. Naraštaj će naraštaju hvaliti tvoja dela i objavljivati dela tvoje sile. Razmišljat ću o sjaju slave tvoga veličanstva i o tvojim delima čudesnim. Govorit će se o sili tvojih dela strahotnih, a ja ću o tvojoj veličini pričati. Sjećat će se tvoje velike dobrote i klicati tvojoj pravednosti. Gospod je milostiv i samilostan, spor da se razgnevi i prepun ljubavi. Gospod je dobar prema svima, samilost pokazuje prema svim svojim delima. Zahvaljivat će ti sva tvoja dela, Gospode, i blagosiljati te svi tvoji verni. Govorit će o slavi tvoga carstva i o tvojoj sili pričati, da celom ljudskom rodu obznane tvoja silna dela i veličanstveni sjaj tvoga carstva. Tvoje carstvo je večno carstvo i tvoja vlast kroz sva pokolenja. Gospod je veran u svemu što kaže, odan u svemu što čini. Gospod pridržava sve koji padnu i uspravlja sve pognute. Oči svih u tebe su uprte i ti im daješ hranu u pravo vreme. Svoju ruku otvaraš i sve što živi do mile volje sitiš. Gospod je pravedan na svim svojim putevima i veran u svim svojim delima. Gospod je blizu svima koji ga prizivaju, svima koji ga u istini prizivaju. On ispunjava želje onima koji ga se boje, čuje njihov vapaj i spasava ih. Gospod čuva sve koji ga vole, a sve opake će zatrti. Moja će usta izgovarati hvale Gospodu. Neka svako biće njegovo ime blagosilja, zauvek i doveka.